je između Jagodine i Radničkog iz Pirota, koju je ekipa Jagodine dobila rezultatom 1-0. Dajem reč šefu stručnog štaba ekipe Radničkog, gospodinu Živkoviću. Izvolite. Pa je. Znate kako, nije lako komentarisati utakmicu kad se ovako izgubi na kraju. Tako, u 89. minuti primite gol. Ako se ne varam, ja se ograđujem unapred da ne uredim domaćina iz možda jedinog šuta ka golu, u okvir gola. Međutim, fudbal zna da bude vrlo surov i da izgubite utakmicu koju ste po prikazanom trebali da uzmete bod. Da, neću da bude neskroman, ali mislim, po svemu prikazano danas i od strane domaćina i od strane moje ekipe, mislim da je najranije bilo 0-0 i mislim da je evidentno bilo da ne funkcioniše pas igra ni u ekipi domaćine, ni u mojoj ekipi. I s toga sam i mišljenja da je trebalo se završiti 0, ali Bože moj, tako. Ipak je ekipa Jagodine bivši superligaš i to vrlo ozbiljan superligaš bio i u ovoj utakmici su ušli kao izraziti favoriti, što su na kraju i opravdali. Svako čestitam ekipi Jagodine, bolje se snašla u ovim uslovima i to je to. Hvala. Dobro večer svima. Ja bih hteo da čestitam Radničkom iz Pirota na jednoj stvarno dobroj igri. Mislim da je utakmica bila prava, borbena, prvenstvena, što se kaže. Možda bi Radnički i zaslužio bod, ali fudbal se igra golove. Mi smo uspeli taj jedan gol da damo i uzimamo tri boda. Naravno da nisam zadovoljan sa igrom kako smo igrali, ali prve utakmice su uvek najteže, još nismo ni uhvatili tu takmičarsku formu i nadam se da ćemo iz utakmice u utakmicu da igramo sve bolje i bolje. Ali kažem, danas je bilo najbitnije pobjeda, tri boda. Ipak još ovaj pritisak na mojim igračima, još nismo sažvakali to, veliki je to pritisak kad moraš svaku utakmicu da juriš pobedu, ali nadam se da ćemo se i sa tim izboriti. I hteo bih da se zahvalim i publici koja nas je podržala. I nadam se da ćemo u ovom ritmu da nastavimo i dalje, a naravno igru treba da popravimo koja treba da bude još bolja. Hvala. Gospodine Sabo, pretpostavljam da su vam ambicije da se vratite u Superligu. Da li je ovo taj tim za Superligu? Da jeste, to je otprilike tako. Po ovome što smo videli. Još će stići neka pojačanja, ali to je taj tim koji još treba da se uigra. Neki igrači kao što su Pejčić, Miloškovi, došli su pre 2-3 dana. Tako da još puno posla prestoji na nama, ispred nas dugačko je prvenstvo i ja mislim da ćemo iz utakmice u utakmicu igrati sve bolje i bolje. Živković je rekao da je realno bilo da bude nerešeno, šta vi kažete? Kažem da je po viđenim, u stvari nije bilo puno šansi, ali kažem, mi smo uspeli da iskoristimo tu jednu našu situaciju koju smo pobedili, tako da kad neko pobedi, naravno da se radujemo tome, pogotovo ako se to desi u posljednjim sekundama, to je još lepše. Tako da ja Radničkom samo mogu poželjeti sreću u daljem takmičenju, jer stvarno imaju odličnu ekipu i sigurno će se ovaj bod ili bodovi vratiti negde na nekom drugom terenu. Bilo je veoma fair i korektno. Jeste, pa dobro. Da. Svi igrači su bili korektni, iako je, ja mislim, pokazano dosta žuti kartonala i sve je bilo u žaru borbe i ja mislim da nije bilo nikakvih posebnih incidenata, problema između igrača i to bi trebalo da bude češća pojava u našem fudbalu.